Ivan Marinković se pre nekoliko dana ozbiljno napio, odnosno popio je sredstvo za dezinfekciju, nakon čega više nije mogao da stoji na nogama, međutim, dok su ga svi učesnici krivili da se ponovo vratio alkoholu, na društvenim mrežama je procurela informacija da je Marko Đedović počinio ovaj stravičan potez. On nije ustajao iz kreveta to veče, a mnogi su se zabrinuli za njegovo zdravstveno stanje. Pokušavali su više puta da ga probude, međutim, on je ležao nepomično. Odlučili su da saznaju šta je uzrok Marinkovićevog poteza. Nenad Macanović Bebica primetio je praznu flašu alkohola od 70%, koja je korišćena za dezinfekciju, a bila je postavljena iza Ivanovog kreveta. Ova tečnost se inače koristi i u medicinske svrhe, ali je u realitiju postala predmet sumnje jer je produkcija uvela zabranu upotrebe ovog sredstva. Uskoro su krenule glasine da je Ivan pomešao alkohol sa asepsolom, te su se pitali kako je uopšte došao do ovog sredstva koji je zabranjen već dugo. Neki učesnici su spekulisali da je Ivan možda ukrao asepsol od Aleksandre, što je dodatno podgrijalo sumnju, međutim, situacija je postala još kontroverznija, kada je na društvenim mrežama osvanuo snimak na kome Marko Đedović sipa neku tečnost u Ivanovu flašicu. Fanovi su povezali ovu sliku sa Marinkovićem, smatrajući da mu je upravo poznati novinar dao tu flašicu sa asepsolom, a spekulacije o ovoj situaciji počele su da se šire među gledaocima realitijima. Ovaj incident je podigao veliku prašinu, jer je slična afera bila već predmet skandala u prethodnoj sezoni, kada su učesnici optuženi da su zloupotrebljavali sredstva za čišćenje. Produkcija veoma vodi računa o svim takmičarima realitija, te nikada ne dozvoljava upotrebu sredstava koje mogu uticati na život ili zdravstveno stanje čoveka. Međutim, o ovome nisu i dalje obavešteni, a kako fanovi kažu, oni će pokušati na sve načine da prijave Đedovićevo navodno delo. Pitanja Kejo je odgovoran za njegovo stanje. Za sada su i dalje ostala bez odgovora. Milena Kačevenda je nakon svega demantovala tvrdnje da je u pitanju asepsol. Nije ovo asepsol. Asepsol ima drugačiji miris. Mogao je da uzme neko drugo sredstvo za čišćenje ili dezinfekciju, smatra Kačevenda. Otrovaće se. Pogledajte, on se sada ne pomera. Samo je legao. Rekao je Marko zabrinuto, kada ideš da se lečiš od alkoholizma, svako je medicinski alkoholičar. Ja sad tebi ne mogu da opišem, ima klošar od 20, a ovaj doktor nauka, treći put dolazi. Tamo ti kažu, i to je sve za lečenje. Ti moraš da se pridržavaš pravila. Kad izađeš odatle, mesto boravka se menja. Znači, ne možeš da budeš tamo gde si pio, jer se smatra da te na neki način društvo vuče. Drugo, ne možeš da sediš u društvu kad se pije. Ja sam shvatio da mi ne treba, taj trip sam prevazišao, a pre toga sam mislio da mi treba. Sve vreme sam pušio dok sam trenirao, sva sreća, nije mi smetalo. Nikada nisam prestao da pušim, jer nisam bio spreman sebi da kažem to. Kad budem isto rekao ovako, tada ću biti spreman, rekao je Ivan, pa je nastavio, još jedan moj prijatelj, stariji je od mene 20 godina. Puši, a ne pije. Kad je bio mlad, on je pio litar žestine za noć, kokao i sve to. On me je navukao na saznanje da sve možeš kad hoćeš i da ti ne treba ništa sa strane. Prvih par mjeseci je bilo da me žena prati, da me ne ostavlja samog. Meni sad pun podrum, imam i rakije i vina, ništa. Pravio sam eser zvijezdica zvijezdica tipa, vozim, mogao sam da napravim neko eser zvijezdica zvijezdica e, ali nisam, hvala Bogu. Zvoni mi telefon, neki fiksni broj, ja se inače ne javljam, kaže, i evo me u zatvoru. On cirkao isto, klubski pevač, imao je pred 2-3 godine saobraćajku sa posljedicama, nesmrtnih. Išao je na suđenje i dobio obavezu da se javlja, on zaboravio i eto, pričao je Marinković.